Dobar dan svima. Kao što sam rekla juče, ovaj projekat je tako važan za budućnost Srbije i količina političkog licemerja koju svedočimo je toliko neverovatna da me neće mrziti da odgovorim apsolutno na svaku izgovorenu neistinu ili glupost koji su izloženi građani Republike Srbije, posebno u poslednjih nekoliko dana. Ali svakako kontinuirano od 2022. godine, kada smo u Srbiji obeležavali 21. godišnjicu bivstvovanja i rada Rio Tinta u Srbiji. Još jednom ponavljam, 21. godišnjicu. Tada je neko krenuo da se buni protiv Rio Tinta. Nije našao za shodno da se buni ni na 5 godina, ni 10 godina, ni 15 godina, nego je valjda bilo potrebno 21 godina da neki uvide da tu se njima nešto ne sviđa ili da imaju neke bojazne. Ali dobro, odgovorit ću na sve. Pre svega, kao predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, želim da uputim iskrene čestitke i vladi Republike Srbije i predsedniku Aleksandru Vučiću na potpisanom memorandumu o razumevanju o strateškom partnerstvu u održivim sirovinama, lancima proizvodnje baterija i električnim vozilima između Evropske unije i Republike Srbije i na uspešno održanom samitu o strateškim sirovinama. Mislim da je vredno pomenuti da je ovo prvi put da ovako važnim vremenima kada se svet bukvalno menja iz korena, Srbija igra centralnu ulogu, a ne posmatra promene sa margina. I to je zahvaljujući ne samo sirovinama i mineralnom bogatstvu koje mi imamo, već takođe i našoj pameti i negde političkom umeću, upornosti i radu i svemu onome što je država Srbija pokazala u poslednjih otprilike 10 godina. Što se tiče upravo održane preskonferencije Zeleno-levog fronta, Pokreta slobodnih građana i Demokratske stranke, u skladu na kraju krajeva i sa onim što smo mogli da čujemo i od gospodina Đilasa i Stranke slobode i pravde, osnovni zaključak, nemaju oni problem sa litijumom. Nemaju oni baš pretarane bojazne ni oko zaštite životne sredine. Njihov osnovni problem je vlast. Jel, citirat ću, u ovom trenutku, kako kažu predstavnici Zeleno-levog fronta, Pokreta slobodnih građana i Demokratske stranke, a slično je rekla i Stranka slobode i pravde Dragana Đilasa i gospodin Đilas sam, u ovom trenutku i na ovaj način ne sme biti govora o litijumu, ne na ovakav način. Oni su protiv iskopavanja litijuma u ovom trenutku sa ovakvom vlašću. Dakle, oni nisu protiv iskopavanja litijuma. I njihova osnovna bojazan nije za životnu sredinu. Ono što njima smeta je vlast. I to je čitava suština ovog problema. A to je da ovi koji su bili ranije vlast, a to je Đilas, Demokratska stranka, DSS, sada novi DSS, su naravno i bili za iskopavanje litijuma i sve učinili da to radi u Srbiji upravo Rio Tinto. A oni za koje iskreno mogu da kažem da pre nisu bili vlast, kao što je Pokret slobodnih građana ili Zeleno-levi front, takođe se slažu u tome da je jedini problem ili ključni problem ovde vlast, a ne litijum. I to je dobro znati. Ono što bih ja volela takođe da istaknem je da oni nas optužuju za korupciju u ovom projektu. Ali ko je nas korumpirao? Savezna Republika Nemačka? Evropska unija? Ko nas je korumpirao? Ako optužujete nas za korupciju, onda morate i njih optužiti za korupciju. Ako smo mi korumpirani i zbog toga radimo ovaj posao, a ko nas je to korumpirao? Evropska unija? Ili pričate budalaštine samo da bi nešto rekli i da bi nekog za nešto optužili. A bit će da je to slučaj. Tako da, to je u stvari osnovni zaključak i to ste mogli da čujete u nekoliko navrata i od predstavnika Zeleno-levog fronta i Pokreta slobodnih građana i Demokratske stranke i Stranke slobode i pravde. Ali,
Takođe želim da odgovorim na još tri stvari koje smo čuli. Pod jedan, kažu, nema novih konkretnih garancija da će se poštovati zaštita životne sredine. To zaista samo laik može da kaže. Zato što ako ne postoje garancije da će se poštovati svi standardi, najbolji, najstroži standardi za zaštitu životne sredine, onda ni litijum sam po sebi ne vredi ništa. Zato što ga niko neće kupovati. Ni te baterije koje se proizvode od takvog litijuma niko neće kupovati. Dakle, svima je u interesu, a kažete čak i u ekonomskom interesu, da se poštuju najstroži standardi za zaštitu životne sredine. A onaj ko je to mogao da pita državnu sekretarku Ministarstva privrede Nemačke, je verovatno od nje dobio malo iznenađen pogled kao odgovor. Ali dobro, laici ima vremena da uče. Pod dva, oni kažu da imaju brigu da li će se u stvari u Srbiji izgraditi fabrika baterija, ne veruju, kažu, da će ovde biti lanac proizvodnje i da je to što mi pričamo da će ovde biti čitav lanac proizvodnje laž kojom mi anesteziramo narod. Dodajte mi ovu bateriju. Je li moguće, očigledno, ja često moram neke stvari da kažem, pa jedno po 10, 20 ili 50 puta. Ovo je LFP baterija. Najnovija tehnologija litijumske baterije koja ne sadrži nikl i koja je samim tim najbolja za životnu sredinu. NMC baterije koje su u ovom trenutku litijumske, koje se proizvode u svetu i u Evropi, sadrže nikl. Ovo su baterije koje su za životnu sredinu mnogo bolje, po životnu sredinu mnogo bolje. LFP tehnologija baterija u ovom trenutku na svetu postoji jedino u Narodnoj Republici Kini i u Republici Srbiji, zahvaljujući srpskoj kompaniji 11S. Pozvala sam sve narodne poslanike, ukoliko žele, da krenu sa mnom u Suboticu, da zajedno obiđemo srpsku kompaniju 11S koja proizvodi ne samo ove LFP baterije za električne automobile, već proizvodi takođe i baterije za velike sisteme za skladištenje energije. Dakle, ovo već postoji u Srbiji. Žao mi je što oni misle da mi možemo, imamo potencijal samo da budemo kopači litijuma. Pored ovoga, francusko-italijanski konglomerat Stellantis počinje u Republici Srbiji da proizvodi električne automobile. Vi samim tim imate već značajan lanac proizvodnje u Republici Srbiji. Da imate i vaš litijum, onda bi to značilo da veoma lako i svi ostali dolaze. Žao mi je što ljudi Zeleno-levog fronta, Pokreta slobodnih građana, Demokratske stranke ne znaju baš ni malo o bilo čemu od toga, ali još jednom volio bih da ne ni podaštavaju našu pamet, našu sposobnost, naše mlade i talentovane ljude kakav je 11S. Taj 11S su i danas mogli da vide na samitu o strateškim sirovinama. Kompanija 11S je uz Mercedes-Benz, Rio Tinto, Stellantis, Nemačku razvojnu banku KfW, Eight Inno Energy i Inobat, potpisala pismo o namerama o razvoju održivog, integrisanog i konkurentnog sistema e-mobilnosti u Republici Srbiji radi podrške njenom, dakle Republike Srbije, ekonomskom rastu i otvaranju visokokvalitetnih radnih mesta. 11S. Toliko o tome da oni ne veruju da će ovde biti lanac proizvodnje. Velike stvari u okviru tog lanca proizvodnje su već u Srbiji. Samo ćemo biti dodatno neuporedivo mnogo konkurentniji ukoliko koristimo i naš litijum. Ali dobro, ima vremena da naučim. I po tri, ono
što mi je posebno zanimljivo i što dodatno dovoljno govori i o njima, ali i o tome kako oni vide i Saveznu Republiku Nemačku i Evropsku uniju, je što su rekli da su predstavnike ambasade Nemačke i Francisku Brantner, državnu sekretarku u Ministarstvu privrede Savezne Republike Nemačke, pitali ako bi imali dva tastera, litijum i poglavlje 23 vladavina prava, koji bi vi pritisnuli? Pa vidite, za Srpsku naprednu stranku jedno ne isključuje drugo. Vladavina prava je važna za nas. Reforme u oblasti vladavine prava će nas svakako dovesti bliže Evropskoj uniji, ali ih radimo, implementiramo te reforme u našem interesu, u interesu Srbije, svih naših građana. Litijum sa tim nema nikakve veze. Ali vidite, oni uvek polaze od sebe da je to ili, ili. Ako ti dam litijum, onda ne moram da implementiram više reforme u oblasti vladavine prava. Zamislite tek začuđen pogled nemačke državne sekretarke u Ministarstvu privrede kada je čula to pitanje. I kažu, nisu dobili odgovor, što je zaista sasvim očekivano, ali mi je drago da i oni sada imaju priliku da se uvere sa čim se to mi svakodnevno suočavamo i sa kakvom vrstom razmišljanja, nedostatka informacija i pričanja upitnih stvari. Tako da, to je to, poštovani građani Republike Srbije, pozivam vas još jednom, ako želite da pogledate njihovu preskonferenciju, preporučila bih je svakome, jer njihova osnovna poruka je: mi smo protiv iskopavanja litijuma u ovom trenutku sa ovakvom vlašću. Znači, sa litijumom nemaju problem, nije tu problem zaštite životne sredine, oni su protiv vlasti. Pa ovo koriste kao borbu, političku borbu protiv vlasti. Izvolite, ako imate pitanje. Žana Bulajić, N1, da zanemarimo ovu vašu dnevnu političku prepucavanje sa opozicijom. Šta je za one građane koji žive tamo i za građane Srbije garancija da će se poštovati zaštita životne sredine ako vidimo sve one projekte koje je radio Rio Tinto i koji su napravili pustoš za životnu sredinu? Pa pod jedan, garancije su naši zakoni o zaštiti životne sredine. Izvinite, mislim, svakog dana. Šta će se tačno promeniti? Žana, kako ja da vam odgovaram ako vi mene svaki put prekinete? Ne baš kao vaša koleginica, ali na dobrom ste putu. Dakle, ja sam pre učešća u vladi Srbije bila u privredi i bavila se upravo oblašću energetike, dakle obnovljivih izvora energije. I znam koliko su se striktno primenjivali zakoni u oblasti zaštite životne sredine kada sam ja vodila projekat izgradnje najvećeg vetroparka u Republici Srbiji. Znam kako se radila studija o proceni uticaja na životnu sredinu, znam kako je izgledao javni uvid i znam kako su je ispitivali i lokalni stručnjaci i međunarodni finansijeri koji su finansirali taj projekat. Ali u ovom projektu će takođe biti međunarodni finansijer. Zato što svi oni takođe dodatno imaju kontrolne mehanizme, pa i kontrolne mehanizme nevladinih organizacija, kao što je recimo Bank Watch, koji kontrolišu finansiranje koje daju međunarodne finansijske institucije. I ništa od toga nije šala. I sve od toga zaista postoji. Dakle, postoje domaći zakoni i vi možda laički, paušalno možete kažete koji se ne poštuju, ali se poštuju, i postoje međunarodni standardi koji takođe moraju da se poštuju, koje traže sve finansijske institucije, ali koje će takođe tražiti i svi oni koji će sutra možda kupovati taj litijum. Tako da imate više nivoa kontrole iz zemlje, iz inostranstva. Ja jednostavno ne mogu da verujem da bi bilo ko
kupovao, recimo, LFP baterije koje se proizvode u Srbiji sutra, da se one proizvode u nekom rudniku litijuma koji za sebe ostavio zlo i pustoš. To niko ne bi kupovao. Zato što te proizvode onda dalje niko ne bi kupovao. I to je još jedna garancija. Zato što je svijest o potrebi zaštite životne sredine, a posebno na evropskom kontinentu, zbog čega je posebno važno da smo ovaj sporazum potpisali sa Evropskom unijom, izuzetno visoka, svakako najviša na svetu. Nemate oštrije standarde i veću svijest o potrebi zaštite životne sredine nego na evropskom kontinentu i u Evropskoj uniji. Tako da imamo sve garancije. Samim tim što imamo sve ove partnere u projektu. A jeste vi videli kako izgledaju, kako izgleda zemlja posle odlaska Rio Tinta, recimo u Australiji ili to? Šta vam tačno garantuje ta firma da isto to neće biti? Ja nemam te informacije kao što ih nemate ni vi. Pa imate vi internet, nemoguće da nemate. Vi znate, rekla kazala, pročitala sam na Twitteru. Apsolutno nije, pa vi ste stalno na Twitteru, ako ćemo Twitter sada... Jesam, tako je. Samo ne koristim te informacije koje sam pročitala na Twitteru u javnoj reči. Pogledajte kako izgleda životna sredina bilo gde je bio Rio Tinto, to nije rekla kazala i nije Twitter. Sve u redu. Pod jedan, da vam kažem, još jednom da se vratimo na to. Ako neko ne veruje Rio Tinto, onda su možda mogli da dovedu neku drugu kompaniju. I možda nisu morali 2006. da menjaju zakon o rudarstvu kako bi isključili javno nadmetanje i rekli da onaj koji ima istražna prava ima eksploataciono pravo. Nego se ja opet pitam, kako je to 21 godinu svako ovde verovao Rio Tinto? Pa odjednom u 22. godini poslovanja Rio Tinta u Srbiji niko im ne veruje. Kako je moguće da mi u našoj nacionalnoj strategiji koju je usvojila vlada Republike Srbije, koju vodi Demokratska stranka, imali ste ovde Demokratsku stranku, pa niko gospođu nije pitao ništa o tome, toliko i o tome objektivnom novinarstvu. To je nacionalna strategija održivog korišćenja prirodnih resursa i dobara, usvojena 2012. godine. Imate kompaniju Rio Sava, koja se naziva jedna od vodećih svetskih rudarskih kompanija, dakle, verovatno, ergo, jedna od najboljih svetskih rudarskih kompanija, i kako Rio Tinto 2012. nije bio problem, a sada odjednom 2024. godine Rio Tinto problem. To je jedno pitanje. A drugo pitanje, ja se neću baviti Rio Tinto, ja ću se baviti zakonima Republike Srbije i najboljim evropskim standardima. A Rio Tinto će iznad sebe imati nivoje i nivoje kontrole, uključujući sada i kontrolu Evropske komisije. Ja sam rekla i pozivam sve, ako su zaista zabrinuti parlamentarne političke grupacije, ako su zaista zabrinuti, a nije ovo politikanstvo, evo da napravimo u okviru Narodne skupštine Republike Srbije jedan poseban odbor, komitet, kako god želite, da se dogovorimo šta je najbolje, da svaki dan ima uvid u sve dokumente, da moraju da odgovaraju na sva pitanja, da odu da kontrolišu sve, ako su zaista zabrinuti zbog životne sredine, i ako samo prisustvo Evropske unije i potpredsednika Evropske komisije, koji je danas u Srbiji, Maroša Ševčevića, nije dovoljno dobro, ili Savezne Republike Nemačke i kancelara Šolca, ili Mercedes-Benz, ako sve to nije dovoljna garancija, pa onda ajde mi dodatno da kontrolišemo kao Narodna skupština. Mislite da postoji neko interesovanje? Nula interesovanja za takav predlog postoji od strane opozicije. Nula. Zato što to nije ono čega što njih brine. Kao što i sami kažu. I to smo mogli da čujemo bukvalno u poslednjih 48 sati. To je rekao i Dragan Đilas, to je izgovorio Radomir Lazović, to su rekli i ovi iz Pokreta slobodnih građana, i ova gospođa iz Demokratske stranke, svi su rekli to, svi su rekli isto. Mi smo protiv iskopavanja litijuma u ovom trenutku sa ovakvom vlašću. Ne, mi smo protiv iskopavanja litijuma, tačka. Jer nisu. A zbog čega? Pa zato što nam smeta vlast. Ništa drugo. Zato što nam je vlast, kažu, korumpirana. Ponovo, kome korumpirao? Evropska unija? Pa onda kažete da je Evropska unija korumpirana. Savezna Republika Nemačka?
Pa onda kažete da je Savezna Republika Nemačka korumpirana. Tako da o tome se radi. Dobro, protiv iskopavanja litijuma su pre svega meštani Gornjih Nedeljica, a pod, samo kad se vratite tom poštovanju zakona, kako je onda moguće, ako se toliko dobro razumete, da je moglo vama da prođe i da vam Ustavni sud vrati uredbu da bude neustavna? Pa čekajte, kako je to moguće? Sad to, kako je sad to? Pa evo, to je isto vezano za Rio Tinto. Pa kada pričate o poštovanju zakona, znači vi ste doneli nešto što je neustavno i Ustavni sud vam je to oborio. Kako onda da verujemo bilo što? Znate šta? Vi kakve se sve greške dešavaju što se tiče zakonodavstva? Pa to nisu sitne greške, kako bih vam rekla. Ali vi znate koliko zakona je Ustavni sud promenio? Koliko zakona je vratio na doradu Vladi Republike Srbije? Pa zakon o finansijskoj podršci porodicama sa decom. Pa zato postoje valjda te institucije, da se ne dešavaju greške, ne bi morao da postoji Ustavni sud. Postoje institucije, institucije reaguju. Isprave grešku. Ne razumem, šta hoćete kažete? Da smo svi bezgrešni i da nisu potrebne institucije. Reagovali su nadležne institucije Republike Srbije. Kako možete da napravite, što se tiče da pošaljete uredbu sa greškom? Što se tiče meštana, ja mislim da je izuzetno važan stalni dijalog sa lokalnim stanovništvom, ali sa čitavim lokalnim stanovništvom. Imate ljudi tamo koji su zabrinuti zbog tog projekta. Imate ljude koji su zabrinuti zbog zaštite životne sredine. Imate ljudi, ne mali broj, koji jesu za ovaj projekat. Imate ljudi koji ne smeju to da kažu. Imate ljudi koji su za ovaj projekat, lokalci, kojima oni koji nisu za ovaj projekat, a prilično su glasni i svakako agresivni, prete svakodnevno. Imate ljudi koji su prodali svoju zemlju, ali su sada protiv rudnika. Moje pitanje je što ste prodali zemlju? Dakle, hajde da pričamo, samo da ne politizujemo temu. Znate, zanimljivo je da ste vi imali 2016. godine, ovo je isto zanimljiv slučaj, o ovome nisam još pričala, ali svaki dan čitam o ovoj temi. 2016. godine ste imali registrovano lokalno udruženje koje se bavilo ovim projektom, koje se zvalo Centar za razvoj Jadra. Radomir Filipović ga je vodio. U tom udruženju je bio i gospodin Kokanović. Dakle, tada nije bilo Ne damo Jadra, nego je to bilo udruženje za razvoj Jadra. I oni su kao udruženje pregovarali sa Rio Tintom o prodaji zemljišta, odnosno o cenama. I kada imate danas gospodina Kokanovića, koji za mene premijera Miloša Vučevića ili predsednika Aleksandra Vučića kaže da smo izdajnici, da smo potpisali kapitulaciju i tako dalje i tako dalje, koji je stavio svoj potpis i da on nikada ne bi prodao dedovinu zato što dedovina nema cenu, on je dao ponudu za svoju dedovinu. Evo ga dokument iz 2020. godine. Ovo mi dokument iz 2020. godine. Koji kaže: odgovor na prvu javnu verziju predloga za otkup imovine u području Brezjaka. To je 2020. godine. Dakle, 2016. godine imate udruženje Centar za razvoj Jadra. 2020. oni, između ostalog, dole potpisani u ime svoje porodice, sve sa matičnim brojevima, kažu: prihvatamo ponudu koju je Rio Tinto dao za useve, voćke i šumska stabla. Tražimo, pa dve tačke: poslovni objekti po klasifikaciji poreske uprave 1800 evra po metru kvadratnom, poljoprivredno zemljište 300 evra po aru, šumsko zemljište 300 evra po aru, zemljište klasifikovano kao građevinsko koje nije privedeno nameni 300 evra po aru, zemljište klasifikovano kao građevinsko koje je privedeno nameni 900 evra po aru, uređeni stambeni prostor 900 evra po metru kvadratnom, ekonomski prostor pomoćne zgrade od čvrstog materijala 400 evra po metru kvadratnom, drveni montažni objekti 200 evra po metru kvadratnom, kombinovani beton, metal, drvo 300 evra po metru kvadratnom, uređeni bunar koji se koristi 5000 evra, uređeni izvor koji se koristi 5000 evra. Pored toga,
Predlažemo da za uređene prostore, pločnike, parking i ograde, staze usledi dogovor s proceniteljima na licu mesta s obzirom različitosti istih i predlažemo da za nematerijalnu štetu koju ste uvredljivo sveli na neprijatnost i naknadu za preseljenje svaki vlasnik i članovi njegovog domaćinstva predlože individualno po svom nahođenju i ličnim doživljajem svoje muke oko ove najteže promene u svom životu, usmeno ili pismeno. Broj 133, potpisan gospodin Zlatko Kokanović. Evo upravo demantuju iz udruženja da on uopšte nije član tog udruženja. Dobro, okej. Okay. Pa kako okej? Okay? Ja vam kažem da mi pokažu kako nije. Evo ne kažu da ovo nije tačan dokument. Evo slobodno s njima u TV dijalog, pa... Nikakav problem. Evo, jel prihvatate... Dakle, tako da prihvatate na TV u dijalog sa ljudima iz Nedamo Jadar? I da vam kažem, samo da završim. U redu je, samo da vam završim. Radomir Filipović, koji je bio zastupnik udruženja Centar za razvoj Jadra, je svoju imovinu prodao. On je i dan danas član Demokratske stranke. On je, ako se ne varam, bio zamenik gradonačelnika ili nešto u vrhu vlasti u Loznici, kao Demokratska stranka. Jedan je od tih koji je učestvovao u dovođenju Rio Tinta. E, onda je 2020. kada neki nisu uspeli da se dogovore, 2020. je registrovano udruženje Ne damo Jadar. A da li tamo zaista postoje ljudi koji su zabrinuti? Sigurno. I da li sa tim ljudima treba razgovarati bez ikakve sume? Samo moje pitanje je još jednom, kada demantuje ovo sve. A gde su bili svih ovih godina do 2022. godine? Gde su bili? Zašto ih ja nisam videla u Loznici 2020. kada sam bila? Najavljena poseta. I to ni manje ni više, upravo oko Rio Tinta i završene studije, prethodne studije o izvodljivosti. Gde su bili? 2020. godine je već postao to udruženje i to udruženje iz Brezjaka, odakle je gospodin Kokanović. Gde su bili? I kako je to 2021. oni koji su prodali, uključujući porodicu Đedović, koji su onda bili kandidati za gradonačelnika, odnosno ta gospođa kandidat za gradonačelnika grada Loznice ispred Srbija protiv nasilja, prodali svoju zemlju Rio Tintu. Ali onda izašli sa Marinikom Tepić da se bore protiv rudnika litiju. I da li je Srbija protiv nasilja znala da je porodica njihovog kandidata prodala zemlju Rio Tintu? Možda je znala Stranka slobode i pravde, možda je sakrila to od ostalih koalicijnih partnera. Kako god, neću im se ja mešati u njihove stvari. Samo je moje pitanje, ako demantuju sada, neka mi objasne gde su bili svih tih godina. I zašto tek 2022. godine? Prethodna studija je završena 2020. godine. Ja bila u Loznici, ja lično, ja posjetila Rio Tinto, ja odgovarala na pitanja medija. Gde su bili, ako je netočno ovo što ja pričam? Izvolite dalje. Samo kratko, znači, hoćete li na TV duel, pa onda da sučelite mišljenja i da vidimo ko govori istinu, a ko ne? Nikakav problem, lako se to dogovorimo. Sad za TV duel ćemo vidjeti, zavisi sa kim sam na TV duelu. Pa s ljudima iz udruženja Ne damo Jadar. Dobro, ne morate vi da mi ugovarate, imam ovde savjetnika za medije, hvala vam, Žana, a kad mi budete potrebni u mom timu, ja ću vas zvati. Ne. Hvala vam mnogo.